Veliki lulaški pozdrav, dobrodošli na kanal za ljubitelje lule. Ja sam Goran i kao što ste po naslovu ovog klipa mogli da vidite, danas ćemo da se malo opuštamo uz lulu, uz Stanwell melange. Stanwell melange je duvan koji može da se nabavi i ovde kod nas i to je jedan od mojih omiljenih aromatika. Da se razumemo, nemam ja ništa protiv aromatika, čak i volim neke od njih, posebno ovaj melange, ali kao što sam već i rekao jednom dok smo radili Sale i ja, meni aromatici nekako brzo dosade. Sa melanžom to nije slučaj. Dakle, melanž je duvan koji je u svakom smislu poseban. Jedan od onih aromatika koji nema na sebi one masnoće, one vlažnosti, masnoće, najbolje je reći tako. Dakle, nema glicerola u sebi i na sebi, a opet tu aromu koju posjeduje drži neverovatno dobro. Reći ću vam zašto mislim da je to tako, ali ajde prvo da pričamo nešto o tom imenu melange. Melange je francuska poreklom reč i u principu ona bi u slobodnom prevodu mogla da znači mešavinu, što to i duvanova i bilo koja duvanska mešavina i jeste, dakle mešavina. Frank Herbert u svojim knjigama Dina, ako niste čitali, ili možda gledali film, radi se o jednoj planeti, Arakis, peščanoj planeti koja je puna nekog začina koji je jako vredan za svemir u principu i tu se neke porodice bore za dozvolu, odnosno bore se da bi mogli da iskopavaju i koriste taj začin. U svojim knjigama Frank Herbert taj začin naziva melange. Ako ste izloženi tom začinu, odnosno melanžu, nisam, čini mi se, u filmu video, pošto ima dve verzije filma, nisam video, odnosno čuo da ga tamo zovu melanž, ali u knjizi se svakako zove melanž. Ako ste izloženi neko vreme tom začinu, dobijate određene moći vezane za percepciju, vezane za podsvest, bevanjače vam postanu plave i po tome se ti ljudi koji žive u pustinji razlikuju od drugih i tako dalje i tako dalje. Ne bih sad ja toliko daleko išao, bar što se tiče melanža, nisu mi bevanjače plave i nisam pušeći Stanwell melange dobio neke posebne moći, ali duvan je svakako poseban. On u sebi ima crnog Cavendisha, ima termički obrađeni burli, Bright Virginije i ima ovog
orijentalnog duvana. Znači, ozbiljan duvan. Jeste aromatik, ali je ozbiljan aromatik. Kažu da je njegova aroma kajsije i vanile. Ne znam, svakako je posebna aroma. Ko je probao aromatike i ko proba Stanwell Melange, mislim da bar ja ne mogu da definišem tačno. Ima tu po meni i cimeta, ima svakakvih se tu ukusa i mirisa meša. I zanimljivo je za njega da on drži aromu od početka do kraja, a da nema trunke glicerola u sebi. Tu dolazimo do tog termički obrađenog burlija, pošto je burli kao i Cavendish, crni Cavendish u ovom slučaju. Burli ima tu sposobnost, ako se termički obradi, on prima na sebe dodate arome i arome ostalih duvana, tako da se ovde u melanžu jako osjeća i taj orijentalni duvan i upotpunjuje aromu koju melanž sam po sebi sadrži. Kada sam prvi put otvorio kesicu melanža, ja sam bio oduševljen. Znači, wow, nešto tako do tada, a pušio sam pre toga i ne znam, Captain Black i još neke aromatike, makar ove koje su kod nas u prodaji. Melange, za razliku od Stanwellove vanile, koja je po meni veštačka aroma, meni ne baš toliko prijatna i previše jaka i agresivna, melanž ima jaku aromu, ali toliko prijatnu, a naročito za okolinu prijatnu, mada se ta aroma i dok se puši melanž osjeća jako lepo. Neću još uvijek da otvorim ovu kesu, malo ću da pričam o luli u kojoj ću da punim ovaj melanž, a to je ovaj mali predivni Stanwell. Pa razmišljam, ako je Stanwellov duvan, zašto ne bi i lula bila Stanwell? Ovo je lula koju sam ja, verovali ili ne, uzeo na buvljoj pijaci za neke jako sitne pare, a lula je veoma stara, handmade lula, vidi se tu ruka i čuvenog Iversona. On je svaku lulu koja se napravi lično kontrolisao i gledao u to vreme kada je i ova lula pravljena. Znači, ona ima neku oznaku, ja sad nisam naočare uzeo pa ne mogu da vidim. Svakako je predivan mali Stanwell. Dakle, sad da nastavimo o duvanu. Ako imate lulu pri sebi, zapalite, zapalit ću i ja. Ako imate Stanwell Melange, zapalite njega, pa ćemo zajedno da konzumiramo. Nova je kesa. Da krenemo prvo od arome iz kese. Žao mi je što ne možete da osjetite ovu aromu trenutno, a možda i možete ako imate Stanwell Melange i ako ste ga otvorili, i ako vam je poznat ovaj duvan, onda znate o čemu pričam. Znači, nešto posebno, nešto unikatno, jedinstveno i po meni nedefinisano. Piše kajsija i vanila, ima i kajsije verovatno, ima i vanile, ima i cimeta, ima i nekog spajsa u sebi. Na kraju krajeva, ajde opet da se vratim na Franka Herberta i njegovu Dinu.
izgled duvana je boje kajsije. Kao što i kažu, aroma je kajsija, a i njegov izgled je ovako deluje kao boja kajsije. Mada tu ima i crnog ovog Black Cavendisha, ima i burlija dosta i tačno može da se odvoji po bojama, da se odvoje komponente koje su u ovom duvanu. Dakle, aroma jedinstvena, posebna, prelepa. A takva je aroma i za okolinu. Što se tiče vlažnosti, evo ovaj duvan sam tek otvorio, ja obično, pogotovo aromatike, ostavim jedno 10 minuta da se malo prosuše. Sa ovim duvanom nema potrebe za to. Ovaj duvan je savršen i spreman da se napuni lula njime. Broken flake bi rekao pre nego ribbon. Evo, pogledajte. Meni to deluje više da je broken flake nego ribbon. Jer ima tu svakakvih parčića duvana. Evo, ima i Bright Virginia ovde, vidi se i Burley. I lako se puni lula njime. Dakle, dok punim lulu, zamolit ću i vas, eto, da napunite lulu. Ako nemate Stanwell Melange, vi napunite bilo čime. Lulu punim ponovo Frankovom metodom, jer je Frankova metoda po meni odlična kad je u pitanju broken flake ili ribbon duvan. Znači, Frankova metoda uvek uspeva. Napunili smo lulu. Malo da proverimo. Naravno, čaša vode da duvan bolje osetim i da bolje uživam u njemu. Neću da kvarim ukus bilo čime drugim. Dovoljna je čaša vode. Evo, napunio sam lulu i sada ću da je zapalim. Ugriza za jezik nema, čak ni u ovom inicijalnom paljenju, bez obzira što ima Bright Virginia u sebi, ima dosta tog burlija koji daje hladan dim i koji daje taj gust, lep dim, a isto važi i za orijentalne duvane koji su ovde prisutni. Teško se mogu naći u današnje vreme, inače, aromatični duvani koji zadržavaju istu aromu dok ih pušite kao što je aroma iz kese koju mirišete. Ovo je ta aroma, znači ono što sam osetio iz kese, osjećam i dok pušim ovaj duvan, ali se osjeća i sam duvan, znači ne samo aroma, dodata aroma u melanžu, nego se osjeća i komponente se u njemu osjećaju. Naročito taj orijental je jako interesantan. Pazite, ovaj burli je
termički obrađen, znači on nema dušu više, on nema ukus svoj. On je tu da bi dao tu dodatu aromu. Međutim, Virginija je preslatka, Bright Virginia, znači preslatka je. Tačno možete na vrhu jezika da osetite tu slatkoću svetle Virginije, a orijentali itekako daju taj neki spajs. Ne kao spajs u smislu biberastog, nečeg jakog, ljutog, ali imaju te spajsi, te začinske note. Ne toliko cvetne koliko začinske note. I potpuno, znači, upotpunjuju celokupan ugođaj, odnosno aromu koja je dodata i koju je na sebe primio crni Cavendish i tostirani, odnosno, ajde da kažem, termički obrađeni burli. Ako volite aromatike, a niste probali Stanwell Melange, mislim da ste propustili dosta i da treba to da nadoknadite, pa makar vam se i ne dopao. Svakako ga treba probati, jer je jedinstven, poseban. Imate gomile duvana, pa i taj Stanwell vanila. Imate gomile vanila duvana koji na sebi imaju neku aromu vanile, tako kažu. Međutim, svaka od tih aroma vanile se razlikuje i nigde do sad nisam naišao na duvan na kome piše da je aroma vanile, a da je to zaista aroma vanile kakvu ja poznajem iz prehrane, iz ovo za domaćinstvo, eto ta vanila koju uzimamo. Sećam se, mislim sada se stavljaju svi ti topinzi i u hranu. Sećam se, ranije smo kupovali štapiće vanile pa smo onako gulili i stavljali ovo. Takvu aromu vanile ja još nisam osetio ni u jednom od duvana na kome, aromatičnih duvana na kome piše da je aroma vanile. Ovde kaže kajsija. Ima, da se razumemo, i kajsije, ali što se mene tiče, mogli su napišu i pomoranđa. Sasvim je svejedno, ja bih osetio pomoranđu. Ovo je toliko kompleksna aroma i kompleksan ukus ovog duvana da su slobodno mogli da napišu šta god. Tamo piše kajsija i vanila. Ja prvo što osetim kad otvorim ovo, ja osetim cimet. Možda je do mene, ali o tome smo već pričali. Svačija paleta drugačije doživljava određene arome. Na poslu upalim ovaj duvan. Imam jednog kolegu koji ima problem sa alergijama, ima te alergijske astme i njemu duvan jako smeta. Čak, odnosno duvanski dim, da kažem, jako mu smeta. Naročito dim cigarete, što u cigareti najmanje duvana i o tome smo već pričali. Ali
znate, kad vam neko ko nosi oko vrata za prečišćavanje vazduha, šta god to bilo i kako god radilo, ne znam, ne zalazim u to. I koji toliko vodi računa o tom svom zdravlju, kad vam takav neko kaže, jel imaš onaj duvan, aj zapali ga, molim te, ono je predivno. Onda možete misliti, još nisam naišao na nekoga ko ne konzumira lulu iz moje okoline, nekoga da mu se nije dopala aroma Stanwell melanža. Mislim na aromu, ovu pasivnu aromu, da tako nazovem. Ja je ne mogu osjetiti trenutno, pošto pušim taj duvan. Ali mogu da vam kažem da ne menja uopšte aromu čak i dok se puši. Upravo to što sam mirisao iz kese, to i osjećam u luli. Dakle, ko nije probao, a voleo bi da vidim u komentarima dole od vas koji ste probali, da li postoji neko da ima drugačije mišljenje od mog. Ja bih voleo bi da ima takvih ljudi, jer smo razni ljudi i upravo zato je ovaj naš hobi toliko lep. Upravo zato što svi imamo drugačije palete i drugačije stvari nam prijaju. Tako da predivno, predivno. Od srca preporučujem ovaj duvan. Ima da se nabavi, znači, kod nas na boljim trafikama. Ovde u Beogradu na tih par mesta koje toliko često pominjem. Tako da, eto, još jednom vas pozivam, ako niste probali, uzmite melanž, probajte. Prelepo. Nisam vam ja neki baš za tu, kako se to kaže, recenzije duvana. Upravo zbog toga što ne osjećamo svi isto. Pričao sam vam za jednom prilikom smo bili negde, kad su se ljudi, mirisali smo neki duvan i sad ljudi nisu mogli se slože na šta ih tačno podsjeća, kad sam ja rekao da mene podsjeća na bolognjeze, na sos bolognjeze. I ljudi su oko mene počeli da klimaju glavom i da se slažu sa mnom, jeste, to je sos bolognjeze. Nekako ta veza između jezika, nepca i mozga je jedinstvena kod svakog od nas. Postoje određeni mirisi koji u meni izazivaju lepo osjećanje, a taj isti miris kod nekog drugog može da izazove potpuno drugačije stvari, do empirije u stvari, do iskustva, odnosno do onoga kako smo svoj život vodili i šta smo u njemu radili i da li smo i na kakve senzacije nailazili. Stoga, što bi rekao jedan filozof, nije svakome miris ruže lep, odnosno
kako kažu, o ukusima se ne raspravlja, a reći je đavo skide gaće i sede u koprive. Tako da svakako preporučujem da ga probate, pa čak i ako vam se ne svidi, eto, moći ćete da kažete da ste probali nešto što je jedinstveno i ne može da se poredi ni sa jednom od ovih ostalih mešavina aromatičnih koje se proizvode. Što se nearomatičnih mešavina tiče, tu znate, svaka engleska mešavina je u nečemu slična, jer ima tu latakiju koja se izdvaja, ali nijedna nije ista kao ona druga i zbog toga nekome više prija jedna balkanska mešavina, nekome neka druga, a kad smo već kod balkanskih mešavina, Sale i ja vam pripremamo nešto. Uradit ćemo jedan klip koji će, verujem, jako zanimati mnoge ljude koji poznaju i njega i mene. Ljude sa kojima se mi družimo i znamo. Ja to sad neću da vam otkrivam, ali svakako će biti zanimljivo. To obećavam. Ništa, eto, s ovim bi završio. Nastavit ću da uživam u ovom duvanu. Šteta mi je da ga stalno ostavljam i pripaljujem non stop, zato što stvarno duvan koji tera na mirno pušenje, na kontemplaciju, na meditaciju i na potpuno prepuštanje i uživanje u aromi, ukusima i, da kažem, snazi, ne u smislu jačine, on nije nikotinski jak, ali toj nekoj snazi u posebnosti kojom se odlikuje. Eto, toliko za sada, bilo je kratko, a sledeći klip će biti najverovatnije taj koji spremam sa Saletom, on će biti malo duži, vidjet ćete o čemu se radi. Za sada vas puno pozdravljam i želim vam puno hladnog dima. Vidimo se. Mm.